Ok. Ćao. Ne, pisalo je unable to join. Ja rekao, šta je sad? Laži Instagram. Ne daju nam da pričamo. Tu sam, hvala ti na pozivu. Ćao Tamara, mnogo mi je drago što si pristala na moj poziv da razgovaramo danas o tebi pre svega i onome kako ti možeš da pomogneš našim ljudima u Americi. A nadam se i negde kod nas, nikad ne znaš, uvek ima nekih pravnih pitanja na koje možeš da odgovoriš, ali prvo nam reci malo o tebi, tvom životu u Americi. Ajde da počnemo od toga. Zdravo Majo, pre svega hvala ti na pozivu i drago mi je da sam gost tvog Instagram live-a. Par reći o meni, pa u Americi sam već 24 godine, inače sam iz Beograda, radim kao advokat oko skoro 20 godina i radim dosta sa našim ljudima. U principu klijenti su ne samo u Americi i ne samo u bivšoj Jugi, već svuda po svetu, dokle god im treba neko u Americi, advokat u Americi za raznu pomoć. Pa super. Znači, čekaj, ti si znači u Njujorku, ali isto tako možeš da pomogneš ljudima i u drugim državama, ali tako? Mogu. Sam te to dobro videla. Jeste, da. Znači, ja sam završila pravo u Njujorku i tu radim već skoro 2 decenije, a u nekim situacijama, ne u svim, mogu da radim i u drugim državama, tako i u Arizoni, kod tebe. Ako radim sa lokalnim advokatima koji poznaju lokalne državne zakone, pošto postoje državni i federalni zakoni i uvek moraš da radiš sa nekim ko zna lokalne državne zakone. Predmeti su razni, od međunarodnog nasleđivanja preko kupovine nekretnina, prodaje, razvoda, naše kompanije koje se šire na američko tržište. Jako mi je drago jer imamo puno kvalitetnih ljudi od startupa do već ostvarenih kompanija koje hoće da se iskušaju na američkom tržištu i često ako su velike kompanije trebaju im advokati u raznim državama, ne samo u Njujorku, tako da tu sam outside general counsel. To je divno. Znači, znam za naše startupe i ljude naše koji ovde uspešno rade. Da li je teško uopšte doći do toga? Mislim, ako nemaš neku konekciju ovde ili ako nemaš papira ovde, na primjer, koliko je teško uopšte doći do tog stepena da možeš da radiš ovde? Papiri neki put nemaju... Reci, izvini. Ili moraš da imaš papire ovde? Zavisi od situacije. Znači, naravno, moja preporuka je da uvek imate papire, da ne ostajete na crno, da ne ulazite na crno, ali nažalost to se ne dešava baš uvek. Tako da, ako nemate papira, recimo, potrebno je da nekoga tužite, vi i dalje imate pravo da tužite. To mnogi ljudi nisu znali, zato sam i snimila nekoliko video snimaka na Instagramu i TikToku o tome. Ako planirate da širite svoju kompaniju, da vam kompanija raste u Americi, naravno više se preporuka je da imate papire, jer kad tad druga strana će saznati da nije sve čisto i kako treba. Mislim, preporuka je uvek imajte papire. A samo je pitanje šta možete da radite bez papira, šta ne. A kad već pričamo o papirima, ja znam da ti nisi imigracioni advokat, ali, mada ja znam neki ako je nekom treba, da li ti možeš da ih posavetuješ u tom nekom smislu šta i kako i gde i da li možeš da im daš savet u vezi tog imigracionog prava? Ne radim više, ne bavim se više imigracijnim zakonima, tako da radim druge neke stvari. Znači, spomenula sam od nekretnina preko parnica, neki put se ljudi nađu u situaciji da ih neko tuži, a nisu ni krivi ni dužni, tako da radimo onda odbranu, a neki put mi imamo potrebu, odnosno klijent ima potrebu da nekoga tuži i onda moramo da započnemo parnicu u sudu, u pravom sudu i protiv pravih optuženih plaintiffs, tako da, ovde mi izlaze, izvini, dolaze mi pozivi dok pričamo i to baš iz Srbije, 381, ne znam da li se vidjela. Znam, možda te već zovu. Da. A mi ćemo ostaviti
sve tvoje informacije, samo da znate, Tamara će nam i reći i imat ćete u descriptions, u opisu. Sad malo ubacujem engleski. Ovo mi je prvi put mislim nije prvi put, ali uglavnom radim ove rileve i tako te video na engleskom, tako da ja se izvinjam ako nekad upacimo neku reč, ali jednostavno je mnogo lakše tako. Zbog terminologije, naravno. Znaš kako neki put neke stvari ne postoje u srpskom, jednostavno ne znaš kako da prevedeš jer reč ne postoji, pravni termin ne postoji, tako da moramo opisno da prevodimo. A drugo, kad pričaš o terminologiji, ja ne znam koliko je slično to čime se ti baviš sa poslom u Srbiji, recimo, i da li ima... Igor Kočević, lepo. Hvala, Igore, zdravo. Veliki pozdrav. Zdravo, Igore. Je li Igor u Americi ili... Ne, u Srbiji, koliko znam. Da. Divan košarkaš i drugar i klijent i sve mešano, tako da... Veliki pozdrav, pogotovo ako je košarkaš, onda to je... Volimo Igore. Htela sam ti kažem, pa nekretnina, agent za nekretnina, ali imaš toliko ti neki stručni, na primjer, escrow ili tako neke stvari koje ovde, a plus što sam ja ovde učila na engleskom, mislim, studirala, tako da, mislim, znaš, i nekad i da hoću, ne mogu u tom momentu da se setim baš te tačne reči. Mada ja nikad engleski nisam savršeno pričala, niti ću verovatno, a srpski pomalo zaboravljam, ali dobro, trudim se. Pazi, ja sam u sličnoj situaciji, ja nisam pravo završavala u Srbiji, tako da ne poznajem pravnu terminologiju, što je paradoks jer sam odatle, tako da kad radim sa kolegama iz Srbije, onda ja im opisno objasnim što hoću da kažem, onda mi oni kažu pravni termin. Moraš da razmišljaš na jeziku na kom radiš, da bi ti bilo lakše da radiš, tako da ja isto zaboravljam srpski, ovde sam već 24 godine, i ako ga ne koristiš dovoljno često, onda lako se zaborave. Recimo neki put isklopam neku reč iz naftalina, ne znam odakle se setimo, iz detinjstva, ali neki put jednostavno ne umem, tako da dobiješ srbliš, ono, mešano. Imamo sličnu čašu, vidi ovo. Nismo se dogovarali. To sam trebala na tu temu, znam da idemo sa teme na temu, ali mislim, dosta te engleske reči se koristi kod nas i voditelji čak koriste, mislim, na ovim državnim, mislim, na televizijama, ali jako mi je lepo kad čujem neku glumicu ili tako nekog akademika ili kad upotrebljava neke reči koje nisam čula, što ti kažeš iz naftalina, ali me onako, baš mi je lepo da čujem taj lepi književni jezik. Da. Uglavnom, ajde se mi vratimo na našu temu. Ti si u Njujorku, a možeš da nam ispričaš neku anegdotu ili uopšte tvoje bavljenje pravom konkretno u Njujorku ili okolini nekim, gde god si imala iskustvo, ili nešto što je aktualno sad, ako možeš da nam kažeš. Pa mogu, da, znaš kako sad treba se setiti, skoro 20 godina uvek se nešto dešava, znači ima i interesantnih predmeta, i interesantnih klijenata, ima i predmeta koje vode kolege, ili tako i njihovih doživljaja, recimo prijateljice, koleginice pre nekoliko godina, tu smo u kancelariji, ona kaže imam neko ročište na sudu i vraća se, kaže ladno sam naletela na Roberta De Nira, sedi čovek, čeka da ga pozovu, on je isto na ročištu, čita New York Times, svi bulje u njega, mislim, uopšte ne znam kako je čoveku, ali i kao onako, naletela na njega. Recimo, evo šta da vam kažem, na primjer... Još u New Yorku, a? On živa u New Yorku? Robert De Niro? Da. On je čak i osnovao Tribeca Film Festival, znači filmski festival u Tribeci, u Tribeca, što je deo Manhattana, i on je baš onako lifelong New Yorker, što bi se reklo. Pa, kažem, bilo je dosta tih predmeta, recimo, nedavno, ja snimam te rilove za društvene mreže i onda se trudim da bude interesantno ljudima i da bude korisno isto. Bio je recimo pre nekoliko dana započeta parnica protiv Davida Copperfielda, zato što
U Njorku, ne znam da li je isto u Arizoni, imaš co-ops i condos, dve vrste stanova. Da, Co-ops nema i cooperative mnogo apartments. co-ops, ali uglavnom postoje, okej. Ali postoje, Aha. definitivno. Uglavnom, druga vrsta stanova su condos ili condominiums i on je imao jedan kondo i kažu da se iselio 2018. pre COVID-a, a da je u jako lošem stanju ostavio taj stan. Stan je na penthouse-u i ima bazen, mislim kao što smo mogli da pretpostavimo. Međutim, on kad je otišao, imali su probleme jer je curilo 30 spratova dole. Znači verovatno ima 30 spratova u zgradi. Onda sam stan je u jako lošem stanju. Čak su stavili fotografije za sud u okviru te parnice i tuže ga sad za, ja mislim, $2,5 miliona jer je zbog toga, kako se to kaže, ima problema i sa zgradom i sa komšijama zato što nije održavao svoj stan praktično. Ja mislim da čak nije ni živeo u njemu. I evo, to je neka parnica koja je nedavno započeta protiv njega i vidjet ćemo kako će se završi, ali mislim morat će nekako da srede taj stan i ne mogu da se bore tek tako protiv kućnog saveta, to je board. Pa HOA ovde, taj kao Homeowner Association, to je ovde, sa njima nema pregovora. Ja kažem, retko kad je neko uspeo da je dobije, tako da bit će mu potrebno mnogo magije da bi uspeo sa njima da ističe na kraju. Želimo mu sreću u tome, a ajde još ovako. Izvini što te prekidam, neće mu nikakva magija pomoći, ovde se to malo drugačije zove, to je board. I oni su jednostavno iznad svake magije, znači jako su uticajni i oni te, kad kupuješ stanove, neki put te intervjuišu, pretpostavljam da je i kod tebe slučaj, znači žele da znaju sve. I da li imaš psa, i da li je pas koje veličine, i koliko je težak, i da li čime se baviš, i kako su ti financije, i tako dalje. Možda ti možeš da nam kažeš, verujem da je slično i kod vas u Arizoni. Da, imala sam situacije kad, na primjer, ne znam, klijent je htio da kupi stan, međutim ima velikog labradora koji je ogroman iznad standarda i nisu hteli da je puste. Onda mi se dešavalo, na primjer, ako klijent uzima za Airbnb da radi rentals, znači jako su striktni u tome. Mnogo smo imali nekih situacija ne tako lepih, nažalost, tako da jako treba biti oprezan. Ja uvek savjetujem ljudima da prvo provere HOA, da vide njihovu finansijsku situaciju, da vide da li imaju neke u planu, neke radove, tako da ljudi budu sigurni da ne ulažu u nešto što će da im izvlači pare u budućnosti. Tako da ja uvek savjetujem manji HOA ili no HOA, ali u Arizoni mi čak imamo, ja živim u komšiluku gde nemam HOA, tako da postoje, mislim, ali uglavnom ti kondominijumi imaju, naravno. Da. Tako da se zavisi. Da, to pričaš o assessments, jel tako? Znači one uplate koje su nestandardne, gde traže od vlasnika stanova da recimo narednih 6 meseci uplaćuju dodatno $1,000 zato što mora se zameni lift ili... Tačno, ili krov ili nešto. Tako da postoje tu neke manji troškovi, postoje i neki bogami veliki troškovi, tako da stvarno ljudi moraju da znaju u što ulaze u to projekte. Tako da, eto, to je to. Ovako, ja imam još jedno pitanje za tebe. Znam da si jako zauzeta i neću da ti oduzimam puno vremena, ali htela bi, ako možeš da nam kažeš kako ti se možeš da pomogneš našim ljudima, da li postoji, pošto znam da si nisi baš određena na jednu vrstu granu prava, pa eto, ako možeš da nam jednostavno objasniš ako ljudima treba pomoć, zašto mogu sve da ti se obratim? Da. Evo izgleda se već obraćaju. Moram da sklanjam poruke. Najbolje da ako ikome treba advokat u Americi, mogu da me kontaktiraju putem e-maila i tu napišu par reči o svom problemu i ja ću onda vidjeti da li mogu da im pomognem. Ako mogu da im pomognem,
u Njujorku, pomoći ću. Ako ne mogu, preporučit ću nekoga ko može, ako znam nekoga u toj oblasti prava. A ako mogu da im pomognem van države, New York, znači od Arizone, Kalifornije, Floride i tako dalje, isto ću ili raditi sa kolegom ili ću da im preporučim nekoga, to sve zavisi od vrste predmeta koji ljudi imaju. Ovo je Murphyjev zakon, izvinjam se zbog prsta, ali izlaze poruke. Vrste predmeta, znači stvarno ima raznovrsnih predmeta. Radim grupne tužbe gde recimo jedna ili dve osobe tuže najčešće kompaniju u ime velike oštećene grupe ljudi. Tako recimo naši ljudi su dolazili ovde da rade na poslovima selidbi ili da rade na aljasci, čišćenje ribe i tako dalje, ali nisu ih plaćali minimalac i to je problem. Spomenula sam ako se kompanija širi u Americi, treba im outside general counsel, znači neko ko će da koordinira sve na nivou čitave Amerike, tu sam i tako. Najbolje da pišu, da ne davim ovde sa detaljima. U principu, bilo koje pravno pitanje da imaju, neka se obrate, pa ćeš ti da ili preporučiš ili već pomogneš ili već kako šta. Neka počnu od mene, pa onda možda ću moći, možda neću moći, ali stvarno svima odgovorim i dobila sam stvarno puno x puta me ljudi kontaktiraju i kažu recimo deda stric je umro u Kaliforniji, imao je fabriku i puno novca jer ja mogu tu nešto da nasledim, ali to je bilo 1982. Znači, svi znaju da ne možeš da pomogneš zato što je prošlo jako puno vremena, nešto se desilo sa tom imovinom, neko je morao da pokrene ne parnicu, nego proces u ostavinskom sudu, naročito ako je postala fabrika, ako je postao kako se to zove, račun za biznis, poslovni račun, ako je postojalo, neko je baš uporan, šalje poruke, ako je postojao račun za biznis, ako su postojali zaposleni, tako da tu ne treba im advokat da im kaže da ne mogu da pomognem, nažalost. Jako je bitno da se ljudi odmah jave, ako se nešto desi. Izvini Tamara što te prekidam, imamo jedno pitanje, Nina, naravno možeš da pitaš Nina, slobodno napiši u poruci, na ovom chatu. Htela sam pitam, da li postoji neki vremenski period u kom oni mogu, da li je godinu, 2, 3, 5, koliko imaju vremena da se obrate? Jako bitno pitanje i odlično pitanje i postoji. To se zove statute of limitations. Ne znam kako se prevodi, ali to je upravo taj vremenski period u okviru kog može nešto da se uradi. Ako se radi o parnici, znači imaš određeni vremenski period u okviru kog možeš da tužiš i taj vremenski period zavisi od vrste tužbe, da li tužiš za prekršen ugovor ili za povredu na radu ili za nešto treće. I taj vremenski period se razlikuje od države do države. Verujem da se u mnogim državama preklapa, ali upravo zato je bitno da ako radim u drugoj državi, da radim sa lokalnim advokatom iz te države koji zna. Isto to važi i za, recimo, nasleđivanje, međunarodno nasleđivanje, znači mora u nekom svežem periodu da se neki koraci naprave, ne mogu setim izraza, i da se nešto preduzme, jer ako prođe voz, džaba ti što imaš i dokaze i super jak predmet, ako nisi uradio u tom vremenskom periodu kad ti je bilo dozvoljeno. Tako da isto i ljudi, ako recimo dožive neku nezgodu, dosta naših radi na građevini, tako da ako dožive neku nezgodu, bitno je naravno prvo zovu lekara, a onda da provere sa advokatom, bar da urade konsultaciju, da se vidi da li može nešto da se uradi. Ako recimo tužiš grad New York, imaš jako kratak vremenski period da tužiš sam grad ili da im najaviš tužbu. Mislim, pozovi, napravit ćemo konsultaciju, ako mogu pomognu, mogu, ako ne, ne, ako imaš predmet, imaš, ako nemaš, nemaš, ali bitno je da se proveri. Super. Važnije. Hvala, Tamara. Imamo jedno pitanje, ne znam ako hoćeš da pročitaš ili evo ja ću da pročitam. Ako možeš, ti molim te da. Ok. Moram da stavim na šans. I ja isto, evo. Godine,
godina proizvodnje. Jako mi je drago što sam vas uključila u ovaj live. Žela bih da vas pitam, uzevši u obzir da dolazite iz različitih sfera poslovanja, živite u Americi, koji je procent vaše saradnje sa ljudima sa Zapadnog Balkana, ukoliko postoji? Sad, ne znam na šta misliš, procenat ako radiš sa klijentima ili ako je ona možda advokat ili nisam baš razumela pitanje, ne znam da li ti možeš... Pretpostavljam, da, pa pretpostavljam da misli na procenat klijenata, dosta njih je sa Balkana i ono što ja imam, što recimo američki advokati nemaju, je da razumem mentalitet i kulturu. Znači, i ako opsuju klijenti, meni nije uopšte to neobično da se onako od srca opsovali. Šalim se, nije samo opsovke, ali kad shvataš kulturu i mentalitet, onda ti bude lako. Ok, da, sa klijentima, pita sa klijentima. Ajde prvo ti pa ću ja. A sa klijentima veliki procenat, možda recimo 90% klijenata su naši ljudi. Nadam se da to odgovor. Ok, dobro. Pa, sad ja ne znam da li ona misli procenat u smislu napad. Dobro, ajde da... Ali mogu da se priključe možda ovako, možda može da pita... Pa ne znam da li mogu, ajde da probam. Da li mogu, da, kaže, hoćeš, jel možemo da te dodamo, da probamo da je dodamo? Ne znam kako to funkcioniše, ajde, probat ćemo. Ja sam htjela da kažem, ja radim isto dosta, recimo 50%. A što se tiče, ne znam ako je mislila na koliko naplaćujemo svoje usluge, sve zavisi od toga da li ste kupac, prodavac, i sve, što kažu u real estate-u je sve negotiable, sve, znači, kako se dogovorimo i šta se dogovorimo i pogotovo sad ovaj novi zakon je izašao... To me zanima, to me jako zanima, izvini što te prekidam, znači znam da su menjali nešto vezano za brokere i za proviziju. Izvini, samo da kažem, Nina, ako možeš da mi pošalješ poruku i ja ću da te spojim sa Tamarom i sa mnom, pa ćemo malo detaljnije da ti to objasnimo, pošto hoću da budem sigurna da smo to odgovorili kako treba. Ok, pitanje, izvini, Tamara. Ništa. A ja tek sad vidim ove pitanja baš lepo, dobro. Ajde, tebi je lakše, ti si mlađa, pa lepo. Pa, mislim, nisam baš puno mlađe, ali dobro, to godine, ja kažem, ljudi koji pričaju godinama nemaju o čemu drugom pričaju, tako da nećemo o tome. Pitala si me za ovo što se dešava. Pa znači, svaka država prvo ima, kao i u tvom nekom sektoru, ima drugačije neke zakone. Mi u Arizoni, ja mogu pričati samo u Arizoni, i mislim, ja sam licensed u Kaliforniji, ali tu uglavnom preporučujem klijente drugim agentima. Ne bi sad mnogo o tome. U principu, i do sad je sve bilo jako kako se šta dogovori, oko commission. Znači, ljudi su ranije plaćali i 3, i više od 3%, i 1, i sve, znači, dogovor. Sad jedino što je novo što ne možete, na primjer, ti hoćeš sad da ti ja pokažem kuću, stan, mi moramo da potpišemo ugovor, to je buyer-broker agreement, i bez toga ne mogu da ti pokažem. Bilo ko hoće da kupi, i ako ja, na primjer, hoću da kupim stan za sebe, ja moram da potpišem taj agreement, znači taj kontrakt, da imam, eto, to je jako bitno. Druga stvar, neće biti više na MLS-u, se neće pokazivati koliko će prodavac da plaća kupcu taj procenat. Ajde objasni za ljude koji ne znaju MLS šta je. Znači, ovde ima jako puno skraćenica u Americi. Ja sećam da kad sam došla, milion skraćenica, još ih nisam sve naučila. Pa to je taj... Multiple listings service. Multiple listings, da, tu mi stavljamo, znači, sve kuće koje se prodaju, koje idu, znači, mi imamo dosta i off-market, znači, for sale by owner, znači, ljudi koji sami hoće da prodaju. Ima dosta, znači, opcija, na primjer, evo, ja sam sad, znači, imam jednu kuću u Sun City-u, znači, nije bilo na marketu, mi smo našli tog prodavca,
direktno, ako sa komšijama smo pričali, došli smo do, znači da čak hoće da proda kuću. Znači ne mora da ide preko mesta, ali uglavnom 99% ide preko tog sistema koji koristimo i tu više neće biti, nećete moći da vidite koliko, na primjer, sad, to je toliko, to je sve novo, tako da još agenti to istražuju kako šta ide, a uglavnom ja svima preporučujem da ako želite da kupite kuću, nemojte to da vam bude, znači da idete direktno kod prodavca i njegovog agenta, jer on radi za tog što prodaje kuću, on nije na vašoj strani. I ako mislite da ćete uštediti ne znam koliko para i da morate da platite sve, negotiable, sve ćemo se govoriti, tako da mislim da je najpametnije da imate nekog da vas zastupa, jer mnogo toga ima. Mislim, eto, odite kod, ja sam evo skoro, znači imam problem sa kompjuterom, ja znam dosta stvari, ali otišla sam u Apple Store, da mi oni tamo objasne kako, šta treba da uradim, ili mogu i samo da se šišam pa se ne... Da. Razumiješ, mislim, nemojte da, znači, sve moguće, nemojte da vam taj, kao moram sad da platim agenta, ne morate da platite agenta, znači, postoji, i evo, na primjer, imam situaciju sad, imam sellera koji je rekao, na primjer, neću da platim Fires, ili platit ću ga 1,5%, a na kraju se ispostavilo da je ipak pristao da plati više. Tako da, pustite stručnjake, pustite stručnjake da radi i kažem ti, real estate je toliko promenljiv i svaka sekunda se menja, tako da ako imate nekog ko radi u vašu korist, naći će se način, ne zato sad da zovu mene kao agenta sad ja, nego jednostavno mislim da je mnogo pametnije da imate nekog pored sebe da vas zastupa u tom, jer je to zaista najveća investicija koju uglavnom koju kupujete. Tako da ne biste s njim zezali. Eto, to je to. Uglavnom, u kratkim crtama, ako neko ima neko pitanje u vezi toga, naravno da možemo da sednemo, da popričamo Zoom call i tako da. Ti si u Arizoni, ali pokrivaš i druge tržište, ali tako? Ja imam, znači, dozvolu u Kaliforniji, tu sam živala 11 godina u San Francisku, tu imam dosta kontakata, cijela Kalifornija, južna, severna, isto tako države neke u cijeloj Americi imam dosta dobrih agenta sa kojim surađujem, a isto tako imam i dosta poznanstava u Južnoj Americi i Evropi, naravno, našoj lepoj Evropi. Tako da ako neko odavde želi da investira, znači ja kažem može da se penzionišem negde pored mora, tako da ako neko ima isto tu želju, neka mi se obrati, ja mogu da ispojim sa nekim ljudima, zavisnosti gde šta traže, tako da ne znam, Belize je aktualan, naravno ja volim Crnu Goru, volim naše more, tako da, eto, to je nešto sve. Da, za Belize sam čula da je super, da je prelep. Pazi, Kosta Rika je ono malo izvikana i malo je skuplja, Belize je novije i može se nađe mnogo povoljnije, tako da... Imaju puno majmuna u Kosta Rici. Čula sam da su veoma problematični. Pa, eto, nisam još imala priliku da odem, Belize planiram da odem, pošto imam ćerku, kao znaš, tako da nije lako putovati sa decom, baš kad ne moram, ali ima dosta Kanađani dosta, dolazi u Arizonu, a i u te južne. Meksiko isto jako popularan, neki delovi Meksika, eto tako. To je to. Mnogo ti hvala, Tamara, ne znam jesi, ajde reci mi gde mogu da te nađu naši ljudi, kako da te kontaktiraju najbolje? Pa ovako, Tamara Marinković-Kenworthy ili Tamara Kenworthy, devojačko Marinković, imam na Instagramu Kenworthy Law po prezimenu i po imenu advokatske kancelarije, onda na TikToku sam, ja mislim, Attorney Tamara, na Facebooku sam isto, imaju website, u principu mogu i preko websajta da pošalju pitanje i tako da. Je li website na našem ili na engleskom? I jedno i drugo, znači ima obe verzije, ima dobrodošli ćirilicom, a ima i engleska verzija. Da.
Dobro, super. Ja ću isto da ostavim tvoje informacije u opisu ovog i stavit ću link i sve to, tako da, a naravno možete i meni da se javite. Ja sam u Arizoni. Da, ja ću vam, to sam htjela da kažem da je Tamara, imali smo par situacija kad sam mi preporučila neke i meni je nešto pomagala, tako da je zaista, ne zato što ja poznajem, nego je to što si rekla kad ti se ljudi javi da im odgovaraš, zaista izlaziš u susret svima i daješ sve od sebe i mislim stvarno, ako vam bilo kakva pomoć treba, obratite se Tamari. I ne pričam ovo samo, eto sad da kažem, nego ovo je moje lično iskustvo, Tamara me ne plaća, tako da ja to pričam. Da. I da me plaća, pričala bi ono što mislim, tako da... Znaš šta mi se dešavalo, recimo, već nekoliko puta ljudi pošalju e-mail i ja im odgovorim kad stignem, možda sam u sudu, možda odgovorim isti dan, posle 2 dana, posle 5 dana, posle na odboru, ali odgovorim. I onda ljudi kažu kao, ja, baš su me prijatno iznenadili što ste odgovorili. Mislim, naravno da ću da odgovorim ili mogu pomognem ili ne mogu, ali značim, jer ljudi uglavnom kontaktiraju kada imaju neki problem. I onda taj problem im je često i emotivan i finansijski ili samo emotivan ili tišti ih i oni s tim problemom žive određeno vreme i onda bar mogu da im odgovorim ako ništa drugo, čak i ako ne mogu da im pomognem. Tako da drago mi je da sam ih pozitivno iznenadila da odgovoram na upite. Naravno, ja kažem samo i za te pozive, ja se trudim stvarno da odgovaram, ali mislim da je isto jako dobro, znači, poslati i poruku i e-mail, znači, jer jednostavno takav je život da smo svi u nekom haosu, stalno ne možemo odmah ili nekad ne možemo se javimo na telefon jer si na sudu, jer si sa drugim, znači, nemamo tu mogućnost, ali pošaljite poruku, ja isto trudim se svima da izađem u susret, kad mogu i koliko mogu, tako da eto, sve što vam treba u Americi, tu smo. Tu smo, da. Hvala ti puno na pozivu, Majo. I ako nešto bude trebalo Arizoni, a i šire, ja znam koga da kontaktiram. Naravno, a još nešto sam htjela kažem, ako bilo koje novine ili nešto se dešava, molim te javi da popričamo, mislim da ljude zanima, sve ih zamena u principu, tako da i ako imate, evo to još, ako imate neko pitanje ili nešto čemu bi volili da vam Tamara ili ja malo više pričamo o tome, slobodno napišite da li vas nešto zanima, vezano za Ameriku ili pravo ili... To je super ideja, zato što mi možemo da pretpostavljamo da šta ljude zanima i šta bi voljeli da čuju. Ovako, kad nam kažete konkretna pitanja, evo, mislim da je Nina nešto pisala, slobodno nek mi se javi i ako mogu bilo kako pomognem, ja ću pomoći. Mislim, ne znam da li smo i dobro odgovorili na pitanje, ali šta god vas zanima, pišite pa ću pričati o tome. Ili, kažem ti, sačuvajte broj telefona, kontakt, pa... Za ne daj Bože, što se kaže. Da, a i za dobre stvari, možda kupujete nekretninu na Manhattanu ili vam treba predbračni ugovor ili već, eto, prodajete kompaniju. Naravno, mislim da svi treba da radimo na sebi i da jednostavno da nemamo te neke ja ne mogu ili, znaš, kao uvek imamo to je nekako nezamislivo. Sve ništa nije nezamislivo ako imate neki dobar plan i program i sve može, koliko može, ja kažem, ne treba čovjek. Skoro sam čula jedno, mnogo mi se sviđa, ajde da završimo sa nekim motivacionim govorom. Kažu, nije siromašan čovjek koji nema, nego onom kome nikad nije dosta. I meni je to toliko nekako, to nije u tom nekom zapadnom sistemu kapitalističkom, ali mislim da je u tom nekom duhovnom jako bitno. Da ne treba uvek težiti još, nego biti zadovoljan što imaš. Ali u svakom slučaju treba se boriti da imamo dovoljno da uživamo. Sad kažem ti, nekom je bitno da ima avion privatni, a nekom je bitno da ode na odmor svake godine. Tako da svako ko šta želi. Da, to je tačno. Može jedno i drugo. To bi bilo idealno. To je tačno, svi smo mi različiti. Ono kad kažeš kao to košta puno novca. Sad, zavisi koga pitaš. Puno novca nekome je $1000, nekome je $1.000.000, nekome je $50. Znači, sve to zavisi od osobe. A i
prioriteti, nekom je prioritet da stavi botoks, Da. lupam, a nekom je prioritet, razumeš, da uradi nešto sebi za sebe ili da pomogne nekom ili tako nešto. Nemam ništa protiv botoksa, devojke, nemojte mi pogrešno razumete, ali to mi je prvo palo na pamet. Ali kažem ti, prioriteti su na prvom mestu, ali treba da imamo prioriteti da smo mi sebi najbitniji i da treba da iskoristimo šanse sve koje nam je Bog dao, što možemo više. Evo, ja i Tamara smo tu da vam pomognemo koliko možemo i eto, hvala vam što ste nas slušali i gledali. Tamara, još nešto za kraj. Ništa, hvala još jednom na pozivu, hvala gledaocima, slušaocima, pišite o čemu biste želi da pričamo i ovo definitivno nije dogovor, ali... Živeli! Ja imam i tursku kafu, mada ne bi trebalo da je pijem, ali eto, možemo. Ja nemam u kancelariji, da, ali hvala još jednom, pozdrav svima i čujemo se, vidimo se. Baži, čao svima, pozdrav.